Menica. Boža Milošević, po ženi zvani Bošnjak, došao je iz Burovca, seljače i sirotinja, na zanat u Petrovac kod poznatog petrovačkog opančara Miloša Pavlovića. Vredan je bio na poslu i zanat je dobro izučio. U prvo vreme ostao je kod majstora Miloša, sa kojim se kasnije okumio, kad se oženio sa Ljubicom, sestrom poznatog petrovačkog fudbalera Bonje. Međutim, dođe do zamerke na samoj svadbi i kumstvo propade. Boža manu gazdu i kuma Miloša i uze neku sobicu od Lalakovića, opančara, pod kiriju i tu otvori radnicu. Majstor postade samostalan, a i Ljubica je volela da bude majstorica. Mušterija koju je stekao kod Miloša pođe za njim. Posao krenu, ubrzo primi šegrte. Tako Boža dođe na dobar glas. Stoji pred radnjom, gleda na ulicu, gospoda skida šešir, pozdravlja majstora. I Boža skida šešir, od pozdravlja, lepo mu. I malo po malo uđe on u to gospodsko društvo. Sedi Boža na malu ljutu u kafani jednog dana sa Milanom Gojkovićem, opštinskim činovnikom i Milomu. Ovaj mu odaje priznanje za uspeh u poslu, za ugled koji je stekao svojim poštenim radom, čestita mu kao prvom majstoru u čaršiji, na kapitalu koji je zasluženo stekao. Ali nije to sve. Moraš malo i da se pokažeš prema drugima, da se dokažeš i ako hoćeš da sačuvaš taj glas, tako Milan otprilike savjetuje Božu Bošnjaka, moraš kapital i na drugi način da potvrdiš. Slušaj, prijatelju Božo, poznat si čovek, poštovan, majstor na glasu. Ljudi uzimaju zajam na menicu, neće oni ni da im svako garantuje. To je poverenje, samo najbolji mogu da garantuju. I tebi sutra može da se neko javi, da potpišeš, jer ti imaš čim da garantuješ. Gazda si, jel tako? Boži lepo, došlo njegovo vreme. Treba ljudima da se pomogne. I tako bilo. Prvi dođe upravo Milan Gojković, opštinski činovnik, a Boža sa zadovoljstvom potpisa. Udariše i po jednu malu ljutu. A posle kod Bože i drugi dođoše. Valjda ga gosin Milan preporuči. I tako dok ne počeše da stižu Boži bankovni platni nalozi i plenidba imovine. Boža bankrotira, zatvori radnju, šegrti odoše kud koji, a on pređe u rabadžije. A njegova žena Ljubica pođe u Knežicu kod brata koji se isto zvao Boža da traži zajam. Državu da namiri. 30.000, 30 krave lapovke, ubio ga Bog, narod mu izede, vajkala se nesrećna žena.